Tomić izvodi sedmiku. Ivanov gol! Beni Lekstrem je odleteo u prazno, a lopta završila u mreži. I Zvezda, evo još jednom Tomić. Promašio je Lekstrem, pogledajte, i Ivanov, koji je i prošle sezone u nekoliko navrata postizao vredne golove za Partizan. Ovaj postiže i on bi mogao biti Evrope vredan.